Molim vas, spustite glave na vreme. Sada moram dole glava. Kao što vidite, ulaz u pećina Plava Špilje je jako mali i treba da budemo oprezni. Fantastično izgleda. Ja volim da se vozi brod Aleksandra. Evo nas, stigli smo. Pogledajte kako je plava voda. Sve se vidi. Prelepo je. Ljuljamo se na brodu. Sada idem da plivam. Još uvek sam početnik. Oko mene puno pliva ljudi. Meni teško. Ali ja se ne plaše. Ja hrabra. Ja ušla u vodu. Uzela sam diserku da mogu bolje da ronjim. Pogledajte šta sve ovdje ima. Buć. Idemo da probam da pronađem ribice. Mislim da ih vidim. Eno ih. Ovdje je sve lepo plavo i svetli. Sada bolje vidite ribice. Idemo polako nazad na brod Aleksandra. Bući. Još jedno da vidite kako to sve lepo izgleda. Fantastično. A sad se stvarno vraća brod. Vidimo se.